Pavle je 3 godine proveo u Efesu i to je bio jedan od najplodnijih njegovih radova sa ljudima. Veliki broj judejaca je prihvatio pravilnije razumevanje svetih spisa. Oni su bili odlična podloga da Pavle sa njima razgovara, jer su poznavali svete spise, ali su bili dosta skrenuli vezano za formalizam, legalizam. Evo, možda da objasnim ova dva termina. Znači, šta je formalizam? To je kada ljudi svoju vezu sa Bogom ostvaraju kroz određenu formu. Znači, evo, ja sam uradio to i to, ispunio sam ovu formu, ovde sam prineo žrtvu, ovde sam stavio ovu i ovu hranu, ovde ono. Znači, ispunio sam neku formu i ja sam se povezao sa Bogom. To se zove formalizam. To je naravno nešto što je nakaradno u religiji. Čovjek se sa Bogom povezuje tako što odbacuje greh i što živi po Božim zapovestima. Druga stvar koju sam spomenuo, legalizam, potiče od reči koja znači zakon. Znači, ljudi misle da će da se povežu sa Bogom tako što će da ispunjavaju određene odredbe zakona. Evo, ispunio sam ovaj zakon, zaslužio sam spasenje. Uradio sam ovo, zaslužio sam spasenje. Da bi se čovjek povezao sa Bogom, potrebno da se ukloni greh. I zato je kroz istoriju 1500 godina su prinošene žrtve dok hram nije razoren, 70. godine, u prvom veku, dakle. Dakle, ljudi trebaju da razumiju da ne mogu da se spašavaju držanjem zakona. Žrtva je ono što uklanja greh pred Božim očima. Znači, čovjekovi gresi prelaze na onoga ko preuzima taj greh. I tako gresi nestaju. Čovjek sam ne može da bude pravedan pred Božim sudom. Ne može. Čovjek može da bude pravedan pred Božim sudom ako neko plati za njega. Ako neko plati za njegove grehe. Jel? To je zakon svemira koji je uspostavljen. I sada se pojavlja neko koji plaća, to može u današnjim demokratskim društvima gde vi imate novac bez pokrića, oprošten mu dug. To je novac koji ne postoji, fiktivan novac koji bankari upisuju na nečije račune, elektronski. Nekad se to radilo na papir, sa papirima. Sad se sve više radi elektronski. Znači, greh mora da bude sankcionisan. I ne može neko ispunio ovo, uradio sam ove aspekte zakona, ja živim po zakonu, bit ću spašen. Ti ćeš biti spašen samo ako si opravdan pred Božim sudom. A opravdan možeš da budeš ne zato što držiš zakon, nego zato što je neko dao otkup za tebe. I sad Pavle to njima objašnjava. Pored toga, oni su uveli brojne zakone druge, mimo Biblije, mimo svetih spisa. I to danas imate malte ne u skoro svim religijama. Jeste, tako je sveto pismo je autoritet, ali pored toga imamo i ovo. I to ste imali i u prvom veku kada su fariseji i ostali stručnjaci, po znacima navoda stručnjaci, uveli brojne svoje zakone koje su učili ljude da primenjuju. I ako se budete držali tih zakona, čak su govorili da su ti zakoni važniji od zakona Biblije, onda ćete biti spašeni. To se zove legalizam. Držiš zakon, bit ćeš spašen. Ne. Ti držiš zakon, ali onaj koji je Bog dao. Jer u Bibliji piše, nemojte ništa da dodajete ili da oduzimate onome što je Bog ovde zapisao. Znači, ti držiš zakon zato što si prihvatio da si opravdan pred Božim sudom. I zato što hoćeš da živiš ugodno pred Bogom. Ne držiš ti zakon da bi se spasio. Nego ti držiš zakon
I time pokazuješ da prihvataš spasenje koje si dobio na dar. Znači, spasenje ti Bog daje na dar zato što je on tebe opravdao pred Božim sudom. I ti si sad opravdan, jer se Isus za tebe žrtvovao. Kako ti pokazuješ da prihvataš Isusovu žrtvu? Da prihvataš to opravdanje? Kako to pokazuješ? On ti nudi opravdanje da budeš opravdan pred Božim zakonom. Ti kažeš, hoću to opravdanje, neću. Hoću da budem pravedan pred Božim zakonom, neću. Ti to prihvataš, opravdanje pred Božim sudom, na dva načina. Prvi je verom. Verujem da je Isus umro za mene. I drugo, znači ovo je verbalno, a ovo je praktično. Drugo, tako što živim po Božim zakonu. Evo, ja živim po Božem zakonu i time potvrđujem da prihvatam verom Isusovu žrtvu. A ja ne živim po zakonu da bi se time spasio. Ja sam osuđen na smrt. Evo, ti si ubio čoveka i sad ću dokopam 2 hektara zemlje i moji gresi će se pokriju. Ne može. Ti uradio si nešto za šta je propisana smrtna kazna. A odvajanje od Boga i kršenje Božjeg zakona je posljedica smrti. U Edenskom vrtu je to bilo da ubereš plod sa zabranjenog drveta. Bog ti je sve dao i ti se hvataš za zabranjeni plod. Tako da je Pavle 3 godine u Efesu objašnjavao judejcima biblijska proročanstva, tumačenje svetih spisa, a učio je ne judejce, takozvane neznabožce ili pagane, učio ih Božim zapovestima, jer su i oni stvoreni da budu Božja deca. I Boži plan je bio da Izrael bude videlo drugim narodima. A Izraelici su, odvajajući se od Boga, napravili kult da su oni sveti narod, a svi ovi ostali su pagani, prljavi i za njih nema puta u nebesko carstvo. I ako bi neko od tih neznabožaca hteo da prihvati njihovu religiju farisijsku, to je bilo maltretiranje, morao je sve ovo, ono, da ga testiraju, sve njihove odredbe, da se pokaže da je verni sledbenik njihove nakaradne filozofije. I Pavle sada uči judejce, Boži plan, uči ne judejce, ne znam, Božce, uči Božjem konceptu, Božjem planu spasenja. I kada je završio posao u Efesu, on je tamo osnovao i skupštinu koja će imati veliki uticaj u celoj Maloj Aziji, jer iz te Efeske skupštine su Pavlova braća po veri u Hristu otvarali druge skupštine po Maloj Aziji, to je na teritoriji današnje Turske. Tako da se informacija o Božijem konceptu širila među ljudima, ta nije postoji internet, nije bila televizija. I Pavle je odlučio da ide na novo putovanje i poslao je svoje pomoćnike da pripreme teren. Čitamo o tome u Delima apostolskim 19. poglavlje 21. stih. Tekst kaže, posle ovih događaja Pavle je naumio da otputuje za Jerusalim preko Makedonije i Ahaje, pa je rekao, nakon što budem tamo, moram da vidim i Rim. Pavle planira putovanje i u Rim. Tako je u Makedoniji poslao 2 svojih pomoćnika, Timoteja i Erasta, a on se još neko vreme zadržao u Aziji. Pavle je želeo još neko vreme da se zadrži u Maloj Aziji, na teritoriji današnje Turske. Međutim, desilo se nešto što je ubrzalo
Pavlov odlazak iz Male Azije. Naime, jednom godišnje u Efesu se održavala velika svetkovina posvećena boginji, ovoj paganskoj boginji Artemidi. I tu je dolazilo jako puno ljudi iz celog sveta. Međutim, zbog Pavlovog delovanja u Efesu i njegovog poučavanja narodu, ove svetkovine su po svojoj posećenosti počele da se smanjuju, da bivaju manje posećene. Manje ljudi je bilo zainteresovano za ovu godišnju svetkovinu obožavanja demona, kojim se predstavio kao boginja Artemida. Mnogi ljudi su mi pričali kako su imali vizije, kako im se prikazala neka lepa žena, sjaj, prelepo nešto, kaže Miroljube, znaš kakav osjećaj. Znači, javio mu se demon, tako se demon kroz istoriju javljao ljudima na razne načine. Nekima se javljao kao polu čovek, polu životinja, negde polu lav, polu koza i tako razne stvari. To su ta takozvana mitska u ovoj statističkoj istoriji i filozofiji se zovu mitska stvorenja. To su demoni koji su se ljudima prikazivali i demon može ljudima se prikaže na razne načine. Tako se ovde prikazivao kao boginja Artemida. I bile su jednogodišnje svetkovine, međutim te su svetkovine počele da propadaju u Efesu zbog delovanja apostola Pavla. Sve manje i manje ljudi je bilo zainteresovano za taj paganski praznik. Ono što prati sve paganske praznike i sve paganske religije jeste prodaja suvenira koji ukazuju na pagansko božanstvo. Znači, kipova, slika, raznih rezbarenih predmeta, zatim izlivenih od metala. Tako je bio slučaj u Efesu. Postale su tu zanatlije koje su pravile biznis na osnovu ove paganske religije. Pravili su male predmete u obliku hrama boginje Artemide. Pravili su boginju Artemidu sa u obliku malih figurica, privezaka i tako dalje i tako dalje. I to je bio jako, jako unosan biznis. I uz svaku pagansku religiju vi imate da nju prati i biznis vezano za prodaju takvih, po znacima navoda, suvenira. I ovim zanatlijama koji su pravili te figurice sa hramom Artemide i samim kipom Artemide i druge paganske i druge predmete vezano za pagansku ovu religiju, njima je opao promet, opao im posao zbog delovanja apostola Pavla. I to je izazvalo uzbunu kod ovih biznismena. I to vam je klasika u neznabožačkom svetu. Neće neznabožci da se bune zbog nekog moralnog propadanja, zbog nekih moralnih devijantnih dešavanja u društvu. Neznabožci se bune samo ako ih udarite po džepu. Znači, kad su pare u pitanju, onda skaču. A pored njih može nemoral da se radi, svakakve vrste, to njih ne dotiče. Njima je bitno da zarade novac, jer oni smatraju da je novac najvažnija stvar u životu, a ne moralni ambijent u kome žive. Najvažnije bi trebalo da bude, iz biblijske perspektive, najvažnije su moralne stvari i kad imate moralno društvo, onda se ekonomija zdravo razvija. U lopovskom društvu, u društvu koje je oslonjeno i koje se bavi samo novcem, svi oblici nemorala su legalizovani i ljudi nemaju problem za bilo kakvim oblikom nemorala samo da dođu do novca. Tako je bilo u Efesu, ovi se zanatlije, biznismeni se pobunili. Digli uzbunu. Evo, čitamo a 19. poglavlje 23. stih. Kaže, baš u to vreme,
nastao je veliki nemir zbog propovedanja Božje nauke. Dolazio je praznik, godišnji praznik svetkovanja boginje Artemide i nastao je veliki nemir zbog propovedanja Božje reči, kaže. Jer jedan čovjek po imenu Dimitrije, srebrar, bavio se predmetima od srebra, pravio je hramove, male hramove boginje Artemide i kibordine boginje Artemide od srebra. Pravio je druge stvari, ali pravio je ovo. Kaže, Dimitrije srebrar, koji je izrađivao male srebrne Artemidine hramove, donosio je veliku dobit zanatlijama. Znači, on je imao proizvodnju, a ovi su bili dileri. Dileri paganstva. Imate dilere droge, dilere alkohola i dilere paganstva. Kad se promoviš u pametne stvari, to nije dilovanje. Mislim, u terminologiji. Znači, ima proizvođač droge i dileri droge. Proizvođač paganskih kipova i prodavci paganskih kipova. Kaže, on je okupio njih, te svoje dilere, i sve koji su se bavili takvim poslom, pa im je rekao, ljudi, dobro znate da naše blagostanje zavisi od ovog posla. Znači, od čega zavisi blagostanje? Ne od morala, nego od posla, od para. A i vidite i čujete da je taj Pavle, ne samo u Efesu, nego i u celoj Aziji, uverio mnoštvo ljudi i preobratio ih, govoreći da bogovi načinjeni rukama nisu bogovi. Zamisli, on je njih naučio da ovo što mi pravimo nisu bogovi. A ljudi se tome klanjaju i kupuju od nas. Zamisli šta je on njih naučio, kaže Dimitrije. A osim toga, preti opasnost da će ovo naše zanimanje doći na zao glas. Mi radimo jedno moralno zanimanje, bavimo se moralnim poslom, pravimo paganske kipove i prodajemo okultizam i satanizam. On će od toga da ljudima da to izađe na zao glas. I ne samo to, nego će se obezvrediti hram velike boginje Artemide. Ovaj hram neće biti tako poštovan. On brine o religiji svog grada, pobožan čovjek. I nestaće veličanstvo te boginje koju obožava cela Azija i ceo svet. Ceo svet se klanja. Pa još je ceo svet se klanja demonima. I onda i danas. Kad su to čuli, razgnevili su se i počeli vikati. Velika je Artemida Efeška. Pobunio ove biznismene. I tako se grad uskomešao. To imamo i danas stalno, te pobune na ulicama, mitinzi. Za čas ih ovako izmanipulišeš da izađu na ulice, da se bune, da mitinguju. Ali sad ćemo da vidimo profil tih ljudi. Sad ćete vidjeti. Ovdje je u Bibliji to najlepše opisano. Sad ćete vidjeti. I ova rulja je tako bila dirigovana i hipnotisana da je tražila Pavla. Pavla je glavni krivac. Je li tako? I oni su tražili da nađu Pavla, ali nisu uspjeli da ga nađu, jer su Pavlovi prijatelji i braća po veri saznali da oni će njega da traži, onda su ga sakrili i na taj način je Bog sačuvao Pavla od smrti. Međutim, kad nisu mogli da nađu Pavla, uhvatili su njegove prijatelje, njegove saradnike, kaže... I tako se grad uskomešao, 29. stih, pa su svi zajedno nagrnuli u pozorište, vukući sa sobom Pavlove saputnike, Makedonca Gaja i Aristarha. Znači, pozorišta su tada bila mesta gde se ljudi okupljali, bile su pozorišne predstave, uglavnom su se nešto, neke komedije, neki nemoral, ili tako. To je narod voleo, celu istoriju, ali su se povremeno i držala
predavanja, evo kao što je bilo ovo Palovo predavanje. Ovi ljudi su, Palo i Sarin su bili uhvaćeni, ali nisu oni bili optuženi ni za kakvo krivično delo, tako da nisu mogli da budu sankcionisani. Jednostavno su uhvaćeni što su bili prijatelji i saradnici apostola Pavla, ali oni nisu držali govore, tako da njima ništa nije moglo da se desi. Međutim, kada je Pavle, koji je bio tu u blizini sakriven, kada je video da su uhvatili njegove prijatelje, on je hteo da izađe i da se obrati narodu i da ih pozove i da im održi novi govor i da ih pozove da ostave na miru njegove prijatelje. Kaže Pavle, 30. stih, Pavle hteo da uđe među narod, ali učenici mu nisu dopustili. Ovi njegovi učenici koji su od njega učili, koji su se obratili Bogu, kaže, čak su mu i neki visoki službenici u toj pokrajini koji su bili prijateljski naklonjeni prema njemu, poslali poruku moleći ga da se ne izlaže opasnosti ulazeći u pozorište. Znači, Pavle im utica i među ljude koji su bili na visokim položajima, ne samo među običnim narodom. I oni su ga upozorili, nemoj tamo da ideš u tu rulju, loše ćeš da prođeš. I tako tako Pavle nije izašao u tu rulju. Sad pazite ovo. 32. stih. Kaže, a na skupu su jedni vikali jedno, a drugi drugo. Pazite kakav je ta rulja, šta su oni vikali. To mi je sve isto kod danas. Slušajte ovo. Ovo kod danas čitate. Kaže, a na skupu su jedni vikali jedno, a drugi drugo. Jer je na skupu vladao metež, znači haos, luda kuća. Vladao metež i većina nije ni znala zašto se okupila. Pazite, većina nije znala zašto se okupili. Rulja bez mozga. Videli su da se nešto dešava, neki metež, neki haos, idemo u haos. Ljudi vole haos. Kaže, oni ni ne znaju, ovi su urlali jedno, ovi drugi, razumete, luda kuća. Davno, pre nekih 30 i više godina, ne znam koja je to bila grupa neka, neka rock grupa, nešto. Zaborio sam, ja nisam slušao tu pesmu, ali čuo sam da se pesma se zvala, to mi je ostalo u sećanju, te rock grupe zvala se Ludaci su preuzeli ludnicu. Tako se zove. Eto me ovo podsjeća. Ludaci su preuzeli ludnicu. Većina nije ni znala zašto su se tu okupili. I sada, pošto je tu u Efesu, tu su živeli ovi farisejski judejci, ovi koji nisu prihvatili Pavlovu nauku. I sada, pošto je ova rulja, to su uglavnom bili ovi neznabošci u Efesu, ovi pagani koji su se bavili obožavanjem Artemide, Efeske, ove boginje, demona, ovi tu farisejski judejci, oni su odlično znali da svi ovi neznabošci prepoznaju Pavla i njegove saradnike kao judejce, jer oni su promovisali, ne samo što su bili poreklom judejci, nego su većina, bilo tu i neki koji nisu judejci, ali ovi glavni su bili judejci koji su prihvatili Isusa za Mesiju. I sad, ovi farisejski judejci u Efesu, da bi se ogradili, da bi se distancirali od Pavla, da kažu, vidi, mi nismo judejci kao ovi, ovo su neki zastraneli judejci, Pavle i njegova ekipa. A mi smo judejci koji vas poštujemo, koji, i stvarno, oni su tu slični. Slični su. U svom slučaju, oni su hteli da se ograde i poslali su jednog čoveka, koji se zvao Aleksandar, da izađe, ovi farisejski judejci su poslali jednog čoveka koji se zvao Aleksandar, znači farisejski judejac, da pred narodom se javno ogradi od Pavla i da kaže, mi sa njim nemamo ništa, nemojte nas da dirate. 19. poglavlje, 33. stih. Kaže,
Tako su zajedno izveli Aleksandra, koga su judejci izgurali napred, a Aleksandar je dao znak rukom i hteo da iznese svoju odbranu pred narodom. Da iznese odbranu za farisejske judejce. Ali kad su shvatili da je judejac, a ti si bre judejac isto koji ovi Pavle i ovi, svi su jednoglasno počeli vikati: velika je Artemida Efeška. Tako su vikali oko 2 sata. Oni kad su videli ovog Aleksandra, videli su da je judejac. To se vidi po garderobi, odmah po odnačenom oblačenju. Oni su: a evo ga judejac, sad će opet da nam priča priču protiv Artemide Efeške. I onda su počeli da urlaju: velika je, nismo ni dali da priča, velika je Artemida Efeška. Inače, ovaj Aleksandar će biti spominjan i kasnije. Apostol Pavle ga spominje u 2. Timotiju 4. poglavlje 14. stih. Kaže: Aleksandar Kovač naneo mi je mnogo zla, Gospod će mu platiti prema njegovim delima. Taj predstavnik farisejskih judejaca je bio jako loš čovjek i on je pravio velike probleme apostolu Pavlu. Evo ovde se on spominje kao neko ko je bio tu predstavnik ovih farisejskih judejaca. I kaže tekst da je ova rulja urlala 2 sata. Znači 2 sata su urlali. I kad su prestali? Kad su se umorili. Kad su se umorili, onda su prestali. I onda je izašao pred njih gradski pisar koji je želeo da smiri situaciju. Čitamo 35. stih. Kaže: gradski pisar je na kraju umirio narod i rekao: ljudi Efežani, ko to od ljudi ne zna da je grad Efes čuvar hrama velike Artemide i lika koji je pao sa neba? On hoće njih da umiri. Dakle, pošto je to nesporno, pazite, ovaj čovjek, ovaj gradski pisar, on je na strani apostola Pavla i Božje nauke. Ali ne sme to javno da kaže, da ga rulja ne bi raskomadala, da ne bi izgubio privilegije na svom poslu. Ali on, eto, hoće da bude mir u gradu, da bi on mogao i da živi tu i da bude mir, jer ako je rat i haos, on ne može da obavlja svoj činovnički posao i da za to prima platu. A sa druge strane, hteo da zaštiti apostola Pavla. I sad on kaže ovako: ljudi Efežani, ko to od ljudi ne zna da je grad Efes čuvar hrama velike Artemide i lika koji je pao sa neba? Taj kip je pao sa neba, navodno. Dakle, pošto je to nesporno, to je neosporno, to je dokazano, to su, razumete? Znači, dokazano je da smo nastali od majmuna, evolucija. Dokazano je da je kip pao sa neba, to je dokazano. To svi stručnjaci potvrđuju. Pošto je to neosporno, treba da se smirite i da ništa brzopleto ne činite. Jer doveli ste ove ljude koji niti su šta ukrali iz hrama, niti su hulili na našu boginju. Oni nisu uopšte se bavili Artemidom, oni su pričali drugu priču. Ali oni su videli da je ta priča suprotna od njihove priče. Znači, dovoljno samo da živite ispravno, ne mora ništa da pričate. Ne morate vi da hulite na paganska božanstva. Ne treba vi da pričate da alkohol šteta. Dovoljno da zdravo da pijete ceđenu pomaranđu i vodu. To je odmah smeta alkoholičenom. Šta to piješ? To piju žene. To piju deca. Ti si muškarac. Treba da piješ nešto konkretno. Odmah im smeta. Odmah se bune. Kaže, ovaj pisar dalje nastavlja: a ako Dimitrije iz Anatlije, koji su s njim, imaju neku tužbu protiv nekoga, postoje dani kada zaseda sud, a tu su i prokonzuli, pa neka tuže jedni druge. Ali ako tražite nešto više od toga, o tome se mora odlučiti na zakonitoj skupštini, jer smo u opasnosti da zbog današnjeg događaja budemo optuženi za pobunu. Ako nas Rimljani optuže za pobunu, odvraća nas. Odvraća nas. Rimljani su dozvoljali: ma može, veruj šta hoćeš, ma ne zanima nas, samo da bude mir. Plaćaj porez
Razumeš, poštuj cara rimskoga. Samo da nema pobuna. Ako bude pobuna, odmah izlazi ekipa. I kida. Jer ako, kaže, jer smo u opasnosti da zbog današnjeg događaja budemo optuženi za pobudu, jer ne postoji nikakav razlog koji bismo mogli da opravdamo ovu razuzdanu rulju. Ljudi, nemoj da nam dolaze Rimljani da nas oni smiruju ovde. Bolje da se sami smirite. Kad je to rekao, raspustio je skup. Ja to kao što vidimo, Bog je podigao čoveka na odgovornoj funkciji koji je učinio da zaštiti Pavla i njegove saradnike i Božja nauka nije došla na zao glas, jer on je rekao, ljudi, oni ništa nisu govorili protiv naših božanstava, oni su propovedali svoju priču, svoju veru, svoju religiju. I tako ih je smirio. I još im je rekao, vidi, ako Rimljani procene da mi ovde dižemo pobunu, loše ćemo da prođemo. Ali ono što možemo da vidimo, šta je bio glavni uzrok ove pobune? Znači, novac i privilegije. Novac i privilegije. To je ovaj 27. stih, kad kaže, preti opasnost da će ovo naše zanimanje doći na zao glas. Propašće nam biznis. I ne samo to, nego će se obezvrediti hram velike boginje Artemide i nestaće veličanstvo te boginje koju obožava cela Azija i ceo svet. Hram će izgubiti na važnosti. A ovi trgovci, biznismeni sa paganskim suvenirima i paganski svešnici radili su u dilu. To imate i danas. Širom sveta, u skoro sve religije. Paganski svešnici i proizvođači raznih suvenira religijskih. Rade u dilu. Sve isto. U biblijskoj religiji vi nemate nikakve suvenire. Nemate nikakvu trgovinu. Imate sve te spise, kraj priče. Sve to pismo i kraj priče. Nema ništa preko toga. Ima literatura koja neke stvari interpretira malo, objašnjava karte, gde je putovao apostol Pavle, gde se kretao Mojsije, gde je ovo, gde je ono, i tako neka pomagala da objasne te iz istorijske perspektive sve to što se dešavalo. Ali nema ovaj biznis. I sad ovde su ugroženi trgovci, ugroženi su paganski sveštenici, dva u jedan. Znači, novac i privilegije su ono zbog čega se ljudi bune. Ne u prvom veku kad ovo čitamo, kad se ovo dešavalo, nego kroz celu istoriju. Novac i privilegije. Nezaslužene privilegije. Ne treba, šta će mi privilegije? Privilegije mi je da živim u miru. Devi ćete da danas da nađete takvu privilegiju. Da živite ispravno i da živite u miru. To je jako teško da se nađe. Odmah skaču satanisti, razumete, isto koji ovde. I nakon toga Pavle kreće za Makedoniju. 20. poglavlje, prvi stih, tekst kaže, kad se metež stišao, Pavle je poslao po učenike, ohrabrio ih je i pozdravio se s njima, a zatim je krenuo na put u Makedoniju. Prošao je kroz te krajeve i mnogim rečima ohrabrio braću, a zatim stigao u Grčku. Znači, Pavle je na svom putovanju svuda stajao da se vidi sa braćom, da ih ohrabri, njima je bilo drago da se vide sa njim, da malo popričaju, da ih ohrabri. Ono što je Pavle želeo, on je želeo da dođe u Jerusalim na praznik Pashe. I da pokuša da ponovo ohrabri svoje zemljake, judejce, i da im skrene pažnju na biblijski tekst, na Božju poruku. I da im objasni da Bog, ono o čemu smo pričali, da Boga interesuje izmena karaktera. Da ljudi razumeju Božji plan za čoveka. Kako čovek može da bude opravdan pred Božjim zakonom. Opravdan. Znači, opravdanje je ključna reč.
Kad je čovjek opravdan, onda možda bude spašen. Znači, kako da čovjek bude opravdan? I onda im da im objašnja opravdanje. Takozvano opravdanje verom. Ja polažem ruku na glavu životinje čiste na koju simbolički prelaze moji gresi i verujem da ti gresi prelaze na životinju, životinja se kolje, spaljuje, gresi nestaju. Ja u to verujem, jer mi je Bog tako obećao da ću tako da se opravdam pred njegovim zakonom. Na isti način, postoji neko ko se žrtvovao za nas i mi verom prihvatamo to opravdanje koje on nama obezbeđuje pred Božim sudom. Kad smo opravdani, onda možemo da budemo spašeni ako prihvatimo to opravdanje, ako prihvatimo to spasenje koje nam se daje kao dar. Znači, spasenje ne može da se zasluži. Spasenje se daje kao dar od strane Boga ili, kao kaže ovde u ovim prevodima, blagodat. Božja milost. Mi se spašamo Božjom milošću, što je Bog milost. Ne možemo mi da zaslužimo spasenje. Mi možemo spasenje da prihvatimo. Tako što ćemo da prihvatimo da smo opravdani pred Bogom, to se prihvata verom, i tako što ćemo da živimo po Božjem zakonu. Znači, svojim životom pokazujemo da prihvatamo, a ne samo rečima. Ja prihvatam da Isus umro za mene, a živim ko najgori, ne znam, Božac, kršim sve Božje zapovesti. I to onda dolazimo pod onu osudu koju Isus rekao, ovi ljudi me prihvataju samo svojim usnama, a srce njihovo daleko od mene. I Pavle je želeo da ode u Jerusalim, da svojim zemljacima i judejcima ponovo ukaže na Božju nauku. Pored toga, želeo je da ode u Jerusalim, zato što je Jerusalim u Judeji, oni koji su prihvatali Isusa za Mesiju, živjeli su dosta teško, jer su bili izopšteni iz društva, bili su izopšteni iz glavnih skupština ili sinagoga, i onda su ove skupštine po Maloj Aziji prikupile velika novčana sredstva koja su preko Pavla želeli da odnesu tim sinom. Znači, ne Jevreji, ne Judejci, ne znabošci, pagani koji su prihvatili Isusa za Mesiju, oni su skupljali novčana sredstva da pomognu Judejce koji prihvataju Isusa za Mesiju u Judeji. I Pavle hteo da ode na Pasku. Međutim, čitamo treći stih. Znači, Pavle, kaže, stigao u Grčku. Tamo je proveo 3 meseca i onda hteo da otplovi u Siriju. Jer severni deo današnjeg Izraela i tadašnjeg je okupirala Sirija. Bilo je to... I onda je hteo da dođe tu u severni deo Izraela. Tad je to bila okupirana od strane Sirije. Da tamo dođe u Siriju i onda da se spusti u Jerusalim. Kaže, on je hteo da ode u Siriju, ali pošto su Judejci skovali zaveru protiv njega, odlučuje da se vrati preko Makedonije. On ide za Jerusalim, ali ide preko Makedonije. Ide drugim putem. Ono što smo videli, to što je smetalo farisijskim Judejcima, to su dve stvari. Prva, što je govorio protiv tih novih zakona koji su uveli fariseji, a drugo, što je izjednačavao Judejce i nejudejce koji žive po Božjim zapovestima. To je za njih bilo neprihvatljivo. Mi smo Judejci, ovi ostali su svi nečisti, prljavi. Zato je Petar imao onu viziju o kojoj smo čitali, sa čistim i nečistim životinjama. I zbog ove opasnosti koje je bio izložen, Pavle je i upozorenje odlučio da ne ide za Pasku u Jerusalim, nego da odloži putovanje za praznik Šavuot ili Pedesetnica ili praznik Sedmica. U našem prevodu Šavuot, praznik Šavuot znači Sedmica, znači u okviru 7 dana besvasnih hlebova postoji praznik Prvina od ječmene žetve. On pada uvek u prvi dan sedmice i broji se 7 sedmica, o tome smo pričali, do praznika takozvanog sedmice ili Šavuot, kada se prinose prvi snopovi od pšenice. Ovde je od ječma, a ovde od pšenice, Šavuot.
I to je takođe hodočasni praznik kada su svi judejci trebali da dođu u Jerusalim. I onda je Pavle odložio post u Jerusalimu za 50-nicu. Jer on je hteo da dođe u Jerusalim kad je tamo puno judejaca. Jer na te praznike, Pasha, 50-nica ili sedmice ili Šavuot, to je 7 sedmica pa se zato zove 50-nica 50. dan. I praznik na jesen, Sukot ili Kolibe ili Senice, to su tri praznika kad su svi judejci dolazili u Jerusalim. I Pavle je baš tad hteo da ode kad ima najviše judejaca, da sa njima razgovara, da se s njima druži, da im priča i tako dalje i tako dalje. I onda je Pavle odložio to putovanje, pošto je Pavle sa svojom družinom nosio veliku količinu novca, a pošle njih nekoliko da mu pomognu u tom poslu. Četvrti stih kaže, pratili su ga Sopater, Pirov sin iz Verije, Solunjani, Aristarh i Sekund, Gaj iz Derve, Timotej, zatim Tihik i Trofim iz pokrajine Azije. Znači, svi oni su ga pratili. Znači, bilo ih je više koji su ga pratili jer on nosio veliku količinu novca za ove ljude u za judejce, siromašne judejce u Jerusalimu i uopšte u Judeji. I ovi njegovi saradnici su otišli pre Pavla i njegovog pratioca Luke. Apostol Luka je pisao dela apostolska, ovo što sad čitamo, apostol Luka koji je pisao evanđelje po Luki. I oni su pre, ovi saradnici Pavlovi su pre Pavla i Luke otišli u Troadu, čitam u 5. stihu, kaže, oni su otišli pre nas i čekali nas u Troadi. To kaže Luka, koji ovo piše. Znači, svi ovi saradnici su otišli pre nas u Troadu, pre mene i Pavla, piše apostol Luka. I Pavle i Luka su proveli praznik Pashe i beskvasnih hlebova, tih 7 dana su proveli u Filipi, gde je bilo mesto gde je Pavle na najlepši način dočekivan. Čitamo 6. stih, a mi smo otplovili iz Filipe kad su prošli dani beskvasnih hlebova. Znači oni su u Filipi proveli praznik beskvasnih hlebova i za 5 dana došli smo k njima u Troadu. U Troadi su već bili ovi njihovi saradnici, oni su došli kod njih i kaže, tamo smo proveli 7 dana. Znači, ovi su otišli prvi da pripreme teren, a ovi su proveli vreme, ovi su otišli prvi u Troadu, a ovi su još proveli praznik beskvasnih hlebova u Filipi. I sada se oni zajedno sastaju u Troadi. I sada, posljednjeg dana njihovog boravka u Troadi, bio je šabat, pošto su ljudi u Troadi znali da je to posljednji dan Pavlovog boravka u Troadi, da će sutra da putuje sa svojim saradnicima, okupilo se veliko mnoštvo u skupštini, posle toga su otišli na večeru, znači kad se običaje da bude posebna lepa večera na početku šabata, znači petak veče, i bude onda za šabat bude ručak, a onda na kraj šabata, subota veče, bude takođe služba u skupštini ili sinagogi, i onda takođe se šabat završava sa nekim lepim obrokom. I čitamo kako se taj šabat, posljednji dan boravka Pavla u Troadi, odigrao. 7. stih 20. poglavlja dela apostolska. Kaže, prvog dana u sedmici, kad smo se okupili na obrok, znači prolazi šabat, zalazi sunce, počinje prvi dan. Znači, subota veče,
prema ovom, ne znam, božičkom računanju vremena, subota veče počinje nedelja, odnosno u Bibliji prvi dan u sedmici, i kaže, i sad počinje prvi dan, kaže, prvog dana u sedmici, znači subota veče, kad smo se okupili na obrok, Pavle se u govoru obratio prisutnima, jer je sutradan nameravao da ode. Znači sutradan. Tu noć kad prođe, sutra ujutru idu. Tako je produžio govor sve do ponoći. Raspričao se Pavle. Sad bi ovi stručnjaci za zdrav život rekli, vidiš kako Pavle krši Božje zapovesti, mesto u devet u krevet, on do ponoći priča s njima. Pa postoje određeni izuzetci, ljudi došli da ga čuju, ostaće malo duže, pa će da nadoknadi to što nije spavao. Ovo je preče. Preče je spasavanje ljudi nego i ohrabrivanje ljudi nego to što će da preskoči jednu noć da legne na vreme. Kaže, u gornjoj sobi gde smo se skupili bilo je mnogo svetiljki. Znači, bilo je puno ljudi, puno svetala je bilo da bi, pošto je bila velika prostorija. Kaže, jedan mladić po imenu Eftih sedeo je na prozoru. Znači, nije bilo mesta u prostoriji, pa je ovaj sedeo na prozoru. E sad, mi znamo na osnovu kalendara kad je ovo bilo. Ovo je bilo tu negde april mesec, april, maj mesec prema ovom nezabožačkom računu vremena. Znači, bilo je toplo, bio je otvoren prozor, on sedi na prozoru. Pogotovo tamo, na Bliskom istoku, tamo je toplo u to vreme. Kaže, on je sedeo na prozoru. Kako je Pavle dugo govorio, on je utonuo u dubok san. Ovaj zaspao, bio umoren. Savladan snom, pao je sa drugog sprata. U nekim prevodima piše trećeg sprata. Sad, nebitno, čisto da se ne sablaznite ako negde pročitate drugi sprat, a negde treći sprat. Nadam se da ćemo uskoro imati dela apostolska na hebrejskom, pa ćemo da čitamo šta je stvarno, s kog je sprata pao, iako to nije toliko bitno, ali eto čisto da kažem. Znači, savladan snom, pao je sa drugog sprata, kad su ga podigli, bio je mrtav. Pao od ozgo i drugog sprata, ili trećeg, zavisi u koji prevod čitate. A Pavle je sišao, nadvio se nad njega. I rekao, ne vičite jer je živ. Pavle se pomolio Bogu da ga vrati u život. I to se desilo. Sve stvari koje čitamo sada i ova čuda koje se dešavaju. Nije ovo slučajno što čitamo da ga je digao iz mrtvih. Jer vreme u kojem mi sada živimo, to će biti vreme velikih. Pred nama su velika demonska čuda, kada će demoni da prave stravična čuda. Ljudi će biti fascinirani tim čudima. Ljude fasciniraju čuda. Najveće čudo je kada loš čovjek postane dobar. To je najveće čudo iz Božje perspektive. Međutim, demoni će, i Bog će da dopusti da demoni pokažu svoju silu. Ali će i Bog da pokazuje svoju silu. Demoni će da prave takva čuda. Evo sad pratim ovako, kad čitam vesti, vidim kako se razvija veštačka inteligencija, navodna, i onda roboti rade ovo, ono. Vidite kako roboti će uskoro moći, danas sam čitao vesti, kaže, roboti će uskoro moći da sami menjaju gume na točkovima automobila. Roboti će moći ovo, roboti će ovo, roboti će ono. U stvari, ti roboti su, oni mogu da obave određene funkcije. Ali to je daleko inferiornije od bilo čega što je Bog napravio. Ali ceo taj sistem veštačke inteligencije je priprema za teren za delovanje demona. Sutra će ovi okultisti, kao što su nekad pravili kipove, pa kip priča. Jesi čuo kip priča? Kip plače. Sada ćemo imati da će demoni, kad ljudi naprave određenu skalameriju, određene robote, demon će da pokreće tog robota koji će da radi razne stvari. Verovatno će i da govori.
da misli. Jeste videli de... Ti pitaš nešto robota i robot ti odgovara. U stvari, demon će da prije... Jeste, kako se razvila ljudska nauka, kako? To će da budu neverovatna čuda šta će... kako će demoni da manipulišu s ljudima. Ali u toj velikoj manipulaciji ima jedna stvar koju demoni ne mogu da urade, a to je da dižu mrtve. To demon ne može. Demon može da stavi čoveka u stanje, kako vas zovu to okultisti, kliničke smrti. Kaže, umro. U stvari, on nije umro, nego samo je u tom stanju da lekari konvencionalne medicine konstatuju da je on mrtav. I onda dođe vračar, okultista, mag, uticajan, paganski sveštenik i on ga vaskrsava. Demon se onda povuče od njega i ovaj oživi. Si vidio, oživeo ga. Tako je radio, na primjer, Sai Baba. Ima slučaj kad je on tamo vaskrsao čoveka. Došao posle 4 sata. Kad je, ovaj je bio mrtav 4 sata i došao Sai Baba. Posle 4 sata. I digo ga iz mrtvih. Demon se povukao i lekari kažu, evo ga oživeo. Sai Baba ga oživeo. Međutim, Isus to ne radi. Isus dođe posle 4 dana. Ne posle 4 sata ko Sai Baba, nego posle 4 dana. Ovog su sahranili, Lazar u grobu, 4 dana je bio u grobu. Isus dođe posle 4 dana. Tako da ovo sa što čitamo, ovakve stvari će se dešavati u budućnosti, u skore budućnosti, u našoj generaciji, u našem vremenu, jer mi ulazimo u posljednje događaje. Kada će Bog da pokaže ko su njegovi ljudi. Koji budu, preko kojih Bog bude dizao mrtve. Ne dižu oni mrtve, nije ovde Pavle vaskrsao čoveka, nego ga je Bog vaskrsao preko Pavla. Pavle je molio Boga da ga Bog vaskrste. I kaže, zatim je otišao gore, Pavle otišao gore, izlomio je hleb, a zatim jeo. Još dugo je razgovarao sa njima, sve do zore. Do zore je s njima razgovarao. Ste videli kako Pavle krši zdravstvenu reformu? Do zore je pričao sa braćom. Sad ću vidjeti da kažu, bila je verovatno neka žurka, ja vidim, okultisti. A onda je otputovao. Dečaka su odveli živog, neizmerno utešeni. Nije Pavle pravio nikakvu žurku, iz teksta vidimo da je to bio kraj šabata i onda posle šabata se ljudi još malo druže. Sutra je prvi dan sedmice kad počinje da se radi. Znači, kad zađe sunce u subotu, počinje prvi dan. I od taj prvi dan, subotu veče, su se oni okupili. Ostali su malo duže, jer su bili željni da od Pavla čuju što više. I to je kad pričate sa pametnim ljudima. Ne osjećate ni glad, ni žeđ. Osjećate samo glad i žeđ za duhovnim stvarima. I onda ostanete jako dugo. Vreme prođe ovako. I sutradan, prvog dana sedmice, su Pavlovi saradnici otplovili brodom za Asos, a Pavle je krenuo peške, jer je to je kraći put, ali ima da se pešači. A Pavle krenuo peške jer je želeo da se susretne sa svojim prijateljima, sa braćom, sa saradnicima u Asosu i da se njima malo popriča, pa onda da se ukrca na brod. Iz Asosa 13. stih kaže: mi smo pošli na brod i otplovili u Asos, kaže apostol Luka koji piše Dela apostolska, gde je trebalo da uzmemo Pavla na brod. Naime, on je tako bio odredio, jer je do tamo nameravao da ide peške. On je išao peške dok su se ovi vozili brodom. I u Asosu se Pavle ukrcao na brod i otišao u Milet. Čitamo 14. stih. Kad smo se sreli u Asosu, uzeli smo ga na brod i otišli u Mitilinu. Sutradan smo odatle otplovili i stigli nadomak Hiosa, a idućeg dana nakratko smo pristali u Samos, a dan kasnije smo stigli u Milet. Znači, oni dolaze u Milet. Kao što ćemo videti, Pavle nije hteo da svraća u Efes, iako je za Efes bio posebno vezan.
jer je tamo njegov rad bio veliki, stekao je puno prijatelja i braće i puno ljudi se obratilo preko njega. Nije hteo da Pavle da se vraća u Efes jer je žurio da stigne u Jerusalim na praznik Šavuot, na praznik sedmica, koji dolazi posle Pashe 7 sedmica, kao što znamo. I pošto je dolazio u Milet, a nije hteo da se vraća u Efes, Pavle je obavestio svoju braću iz Efesa da će biti u Miletu, to je nekih 50 km od Efesa, ako hoće da dođu u Milet, da se vide i da popričaju, da se malo druže, da razgovaraju o pametnim temama. Čitamo 16. stih, kaže: Pavle je naime odlučio da mimoiđe Efes, da se ne bi zadržao u Aziji, u Maloj Aziji, jer je žurio da ako bude moguće stigne u Jerusalim do dana pedesetnice. Pedesetnice ili Pentakost ili Šavuot. Iz Mileta je poslao poruku skupštinskim starešinama u Efesu da dođu k njemu. I Pavle ih poziva da dođu, pošto ne mogu, kaže Pavle, da svraćam u Efes, ali ako možete dođite na kratko u Milet, pošto ja idem za Jerusalim. I kad su braća iz Efesa stigla, Pavle im kaže, to je 18. stih, kad su stigli, on im je rekao, Pavle je rekao braći iz Efesa, vi znate kako sam se ponašao među vama sve vreme, od prvog dana kad sam kročio u Aziju. Služio sam Gospodu sa svom poniznošću, u suzama i kušnjama koji su me snašle zbog judejskih zavera, zbog ovih farisejskih judejaca koji su mu osporavali posao. I nisam ništa propustio da vam kažem od onoga što bi vam moglo biti korisno i da vas poučavam javno i idući od kuće do kuće, nego sam temeljno svedočio i judejcima i grcima o pokajanju pred Bogom i o veri u našeg Gospoda Isusa Hrista. Šta je najvažnije? Pokajanje, da se odbaci greh i vera u Isusa Hrista, da se prihvati opravdanje, da se prihvati otkup, da smo opravdani pred Božim sudom. To je jako važno da razumemo. A sada me duh postiče da idem u Jerusalim, iako ne znam šta će mi se u njemu desiti. Osim što mi u svakom gradu Sveti duh svedoči da me čekaju okovi i nevolje. Pavle, bit ćeš proganjan zato što se baviš pametnim stvarima. Jesi spreman da budeš progonjen? To je najjači argument protiv satanista, kad te proganjaju. Oni ne smiju na bazi argumenta i činjenica da razgovaraju. Ne smiju satanisti. Satanisti kažu, svi imaju pravo sve da veruju. Nije tačno. U praksi se pokazuje, možeš da budeš budala na milion načina, samo ne smeš da budeš ispravan. Ne smeš da živiš po Svetom pismu. Pa šta si se uhvatio za Svetog pisma? Šta si se uhvatio za Sveto pismo? Imaš milion nekih drugih religija i koncepata i tako, ti baš Sveto pismo, Sveto pismo. E, to vam je satanska filozofija. Svi smo se ujedinili, svi smo braća, ovo ono, samo vi kontra. Pa jeste, svi narkomani, ludaci, kockari, svi ste se ujedinili, jeste. Pa mi nećemo. Evo, mi vas ne diramo, vi se kockajte, vi bludničite, radite šta hoćete, drogirajte, ostavite nas da živimo na miru. Ne može. Ne da Sotona. Sotona hoće da očisti zemlju od Božih sledbenike. To je filozofija satanistička. I onda ljudi koji su neupućeni, kad vide kako proganjaju one koji žive ispravno i moralno, to im je najjači argument. Znate koliko ljudi mene kontaktiralo, kažem, Miroljubi, ja nisam nikad razmišljao o tome što ti pričaš, nisam te ja ni pratio nešto, čuo sam za tebe ovo. A kaže, kad sam vidio da te proganjaju, da proti tebe svašta pričaju, onda sam se zainteresuo da vidim o čemu se radi. Kaže, onda sam se zainteresuo za to što ti pričaš i što radiš. Tako da je progon najmoćniji argument protiv satanista. I to satanisti rade samo u krajnjoj nuždi. Pokušavaju prvo da kompromituju čoveka, da ga ignorišu prvo. Pa ako ne mogu da ga ignorišu, da ga kompromituju. Pa ako ni to ne uspeju, onda ide likvidacija.
A s Pavlom oni nisu mogli da izađu na kraj. Pavle je bio i retoričar, i naučnik, i teolog. On ih je razvaljivao gde god su se... Ma kakve, oni su s njim mogli da pričaju. Oni su bili ko mala deca upoređeno s njim, što se nauke tiče. Su bili nedorasli, nepismeni u njegovom prisustvu. I onda samo progon. Videli su da ne mogu da ga kompromituju. Pokušali su oni u početku da ga kompromituju. Pa su ulazili s njim u debate. On ih je razvaljivao. Ovo, kaže, ovo ne može. Ovo samo likvidacija. Isto kao i sa Isusom. U početku su pokušavali da ga kompromituju. On je mađioničar, on pravi tu trikove. Ali kad je vaskrsao Lazara? Kad je vaskrsao Lazara? Tad su doneli odluku da ga ubiju. A Pavle isto. Nije samo lečio ljude, nego dizao iz mrtvih. Odnosno, Bog preko njega. Tu je likvidacija neminovna. To ovo ne može da se kompromituje. Kako da se mogu kompromituje? Mora likvidacija. Gotovo, mora. I to je mentalitet satanista. Likvidacija. Ne može drugčije. Ne mogu ni drugčije sa njim izađu na kraj. I kaže, Sveti Duh mi u svakom gradu svedoči da me čekaju okovi i nevolje. Ali ni najmanje ne marim za svoj život, samo želim da dovršim svoju trku i službu koju sam primio od Gospoda, da dam temeljno svedočanstvo za dobru vest o Božjoj blagodati. Nema problema što ću da stradam, da se što više ljudi spasi, da se promoviše Božji koncept, kaže Pavle. A onda im Pavle nagoveštava nešto što im se neće svideti. A to je da je ovaj susret sa njim njihov poslednji ovozemaljski susret sa njim. 25. stih kaže: I sad evo znam da svi vi među kojima sam propovedao carstvo nećete više videti moje lice. Sad zadnji put gledate moje lice na planeti Zemlji. Zato vas pozivam da na današnji dan posvedočite da sam čist od krvi svih. Jer nisam propustio da vam u potpunosti objavim Božju nameru. Kaže u Bibliji, ako znaš Božju reč i mogo si nekoga da upozoriš, a nisi, i taj pogine sutra, njegovu krv ću tražiti iz tvoje ruke. Treba da živiš ispravno, da budeš primjer drugima, a ne da bi sačuvao privilegije živeću nemoralno. A znaš istinu, a nećeš da živiš ispravno. Da si živao ispravno, ne moraš da pričaš, samo živi ispravno, to će biti dovoljno svetlo da drugi vide. Nećeš da živiš ispravno da bi sačuvao privilegije. Bićeš odgovoran za smrt mnogih ljudi jednog dana. I bićeš odgovoran za svoj život, zato što si živao nemoralno da bi sačuvao ovo zemaljske privilegije. Pazite na sebe i na sve stado u kom vas je Sveti Duh postavio za nadglednike, da pasete Božju crkvu, u originalu skupštinu, koju je Bog kupio krvlju svog sina. Ja znam da će posle mog odlaska među vas ući okrutni vukovi koji neće imati obzira prema stadu. Kad ja odem, doće tu u vašu skupštinu, doće teški vuci, okrutni vuci, koji će se prikazivati pobožni, koji neće štedeti, koji će gledati da iskorišćavaju narod na sve moguće načine. I to je osobina svih paganskih religija. Tako da pazite, to će i vama da se desi, ako se ne budete pazili. I između vas samih dići će se ljudi koji će iznositi iskrivljena učenja da bi odvukli učenike za sobom. Pojavit će se lažni učitelji. Zato budno pazite, imajući na umu da sam 3 godine, noć i dan, bez prestanka sa suzama opominjao svakoga od vas u Efesu. Tako. I sada vas poveravam Bogu i poruci o njegovoj blagodati, poruci koja vas može izgraditi i dati vam nasledstvo među svima posvećenima. Ničijeg srebra, ni zlata, ni odeće nisam poželeo. U Efesu je bilo puno bogatih ljudi.
Pavle nije svoj uticaj iskoristio da se materijalno obogati. Sami znate da su ove ruke poslužile mojim potrebama i potrebama onih koji su bili za mnom, koji su bili sa mnom. U svemu sam vam pokazao da takvim napornim radom morate pomagati onima koji su slabi i imati na umu reči Gospoda Isusa koji je rekao: više usrećuje davanje nego primanje. Više usrećuje davaj. Ko je srećan? Onaj koji daje. On se najviše raduje. Zato onaj koji služi je prvi. Ko hoće da bude prvi, da bude sluga, kaže Isus. Ko hoće da bude najsrećniji, nek se osposobi da može drugima da služi. Skoro sam pričao sa jednim mojim prijateljem. Kažem, prijatelju, ko se više raduje? Kad ti doneseš neki poklon svom detetu, ko se više raduje? Dete koje prima poklon ili ti? Ko se više raduje? Koji gledaš dete kako se raduje? Pa ti se više raduješ. Tako onaj koji služi drugima. Najveći vid sreće koji čovjek može da doživi, to je kad ima za koga da živi, kad ima koga da usreći, kad ima od koga da napravi dobrog čovjeka. Ne da ga usreći, nije sreće kad vi usrećite narkomana tako što mu date novac za drogu. Vi ga usrećite, po znacima navoda. Sreće je kad se čovjek obraduje nečemu što je dobro, što će ga učiniti da bude bolji, zdraviji, pametni, mudri. To je prava sreća. Kad je Pavle ovo sve ispričao, ovi ljudi iz Efesa su počeli da plaču. 36. stih. Kad je to rekao, kleknuo je sa svima njima i pomolio se. Kako su se nekada molili? U klečećem položaju. Kao što se danas mole muslimani. Tako je nekad bilo. Prostiru se. Kad se obraća Bogu, on klekne. Oni kad su izlazi pred careve, on klekne pred cara. Možda izlazi on pred cara, mi smo ravnopravni. Dolazi pred cara, klekne. A sam iste pred nebeskog cara. Kakvo poštovanje treba da pokaže. Koji ga je stvorio. Koji se žrtvovao za njega. Koji mu je sve dao. A kako se čovjek ponaša? Kao razbojnik. Kleknuo, jer je znao da je nedostojan. Pavle. I da sve što ima i sva njegova veličina, to je Boži dar. On je trebao da bude likvidiran 100 puta šta je sve radio i kako je proganjao Boži narod i a kako ga je Bog uzvisio. Kad je to rekao, kleknuo je sa svima njima i pomolio se. Tada su svi mnogo zaplakali i izgrlili Pavla, pa ga srdačno izljubili, jer ih je jako zabolelo to što je rekao da više neće videti njegovo lice. Zatim su ga otpratili na brod. I odatle Pavle kreće prema Siriji, znači severni deo Izraela je bio pod okupacijom, mislim to se zvala Sirija, sve to bilo Rimsko carstvo. Se tad zvao Sirija i tu na teritoriji današnjeg Severnog Izraela je bila Fenikija, tako se zvao, i grad Tir, kluveni grad Tir, trgovački centar, grad velikog nemorala. I Pavle dolazi tu u Fenikiju, u Tir, i odatle će da se spušta u Jerusalim. Čitamo dela 21. poglavlje 1. stiha. Kad smo se teška srca rastali od njih, isplovili smo i ploveći pravo došli na Kos, a sutradan na Rodos, pa odande u Pataru. I našavši brod koji je išao preko za Fenikiju, tu su našli brod koji ide za Fenikiju, Severni Izrael, današnji, ukrcali smo se i otplovili. Ugledali smo ostrvo Kipar i ostavili ga sa leva ploveći dalje prema Siriji. Pristali smo u Tiru, jer je tamo trebalo da se iskrca teret. Ovaj brod je provozio neku robu i oni su iskoristili da sa tim brodom dođu u Tir. I došli su tu, to je možda nekih stotinak kilometara, možda 120 ili 150, taj red veličine, do Jerusalima. Znači stigli su vrlo blizu
Jerusalima. I kad su tu stigli u Tir, Pavlova braća u Hristu upozorili su, pošto bili jako dobro upućeni šta se radi u Jerusalimu, upozorili su Pavla da mu preti opasnost u Jerusalimu. Čitamo 4. stih 21. poglavlja Dela apostolskih. Pronašli smo učenike i ostali tamo 7 dana, a oni su podstaknuti duhom, svetim duhom, nagovarali Pavla da ne ide u Jerusalim. Nemoj da ideš tamo. Sada neko kaže, čekaj, pa bili su podstaknuti duhom da ga nagovaraju da ne ide, a on ide. Znači, Bog može da ga podstakne, može da podstakne ove ljude, da vidimo koliko je Pavle uporan. I sa druge strane, to imate, imali smo onu priču kad je Bog poslao proroka tamo u ono selo da obavi neki, da obavi neki posao i kaže kad se budeš vraćao i kad budeš išao i kad se budeš vraćao, kaže mu Bog, nemoj da se vraćaš kod nikoga. I on kad se vraćao, Sveti Duh kaže jednom starom proroku, idi presretni onog proroka i reci mu da dođe kod tebe da, da jede. Da ga Bog, i Boga tako testira. E, zdravo, ja sam prorok, ajde dođi, svrati ko mene da jedeš. Ne, meni je Bog rekao da ih ne sjećam. Pa evo sad mi se javio Bog svojim svetim duhom i rekao mi da dođeš kod mene. I ovaj ode kod njega. Jede, vrati se i pogine. Je ti Bog rekao to? Je ti rekao? Znači, završena priča. Ne može niko da ti dođe od ljudi da kaže sveti duh mi rekao. Sveti duh mu je možda rekao da te testira da li si ozbiljan. Završena priča. Je ti Bog rekao tako? Tako radiš i gotovo. Je zapisano. Još ako pogotovo da ti se Bog javi u viziji. I usnuje da ti kaže. Međutim, koliko god da su ovi rekli da Pavle ne ide, Pavle odluče da ide i kraj priče. Nije se bojao nikakvih posledica. I na kraju susreta s ovim ljudima izašle su čitave porodice sa decom da isprate apostola Pavla i njegove saradnike. Čitamo 5. stih, kaže, kad je naš boravak došao kraju, otišli smo odande i nastavili svoje putovanje, a oni su nas svi zajedno sa ženama i decom pratili dok nismo izašli iz grada. Onda smo na obali kleknuli, pomolili se i pozdravili jedni s drugima. Mi smo se ukrcali na brod, a oni su se vratili kući. I Pavle onda dolazi u Cezareju, to je, spušta se južnije, to je na obali Sredozemnog mora, sad od Tira se spušta južnije na, u Cezareju. Danas postoje ostaci Cezareje u Izraelu, ja tamo nisam išao jer me nije zanimalo, pošto je to rimski grad bio. U svom slučaju, Pavle dolazi u Cezareju kod Filipa, koji je bio jako poznat čovjek među pobožnim ljudima. I tu će provesti nekoliko dana na slobodi, nekoliko lepih dana na slobodi, pošto uskoro će proći dosta vremena dok ne bude bio na slobodi. I čitamo 7. stih. Zatim smo otplovili iz Tira i stigli u Ptolomeaidu. Tamo smo pozdravili braću i jedan dan ostali s njima. Sutrana smo otputovali i stigli u Cezareju, ušli smo u kuću Filipa, pronosioca dobre vesti, koji je bio jedan od sedmorice i ostali kod njega. Bio jedan od sedmorice poznatih propovednika i promotera Božje nauke i tu su ostali neko vreme. I sada dolazi još jedan test za Pavla. Pa jeste sad ovo. Kaže, kaže, dok smo tamo boravili kod Pavla, kod Filipa, dok su Pavle i ova družina bili kod Filipa, kaže, dok smo tamo boravili dosta dana, iz Judeje je došao jedan prorok po imenu Agav. Da
došao je k nama, uzeo Pavlov pojas, pojas koji ima oko struka, svezao sebi noge i ruke pa rekao, ovako kaže Sveti Duh, čoveka čiji je ovo pojas, ovako će svezati Judejci u Jerusalimu i predati ga u ruke neznabošcima. Ovako. Ovi su znali da ovaj čovjek pobožan, taj Judejac. I kad su ovi ljudi čuli, šta je rekao ovaj prorok? Oni su skočili na Pavla da ga odvrate od odlaska u Jerusalim. 12. stih. Kad smo to čuli i mi ljudi s tog mesta počeli smo da ga molimo, da mole Pavla, da ne ide u Jerusalim. Na to je Pavle rekao, zašto plačete i otežavate mi u srcu? Verujte, za ime Gospoda Isusa Hrista spreman sam ne samo da budem okovan, nego i da umrem u Jerusalimu. Pavle dobio poruku od Boga šta treba da ide. Ne može ništa da ga omete. Ovo samo bili testovi za Pavla. I kad su ovi ljudi videli da upornim nastojanjem da Pavla odvrate od puta Jerusalim, u stvari mu nanose bol, slušajte šta su rekli. A kako se nije dao odgovoriti, umirili smo se rečima, neka bude Gospodnja volja. Neka bude Božja volja. I Pavle kreće se ka Jerusalimu, praćen sa nekolicinom braće koji su bili tužni zbog ono što su znali da će se desi. 15. stih. Posle tih dana spremili smo se za put i krenuli u Jerusalim. S nama su išli i neki od učenika iz Cezareje da nas odvedu kod čoveka u čijem je domu trebalo da odsednemo, kod nekog Mnasona s Kipra, jednog od prvih učenika. I oni dolaze u Jerusalim. Osinje gnezdo. Kao i današnji veliki gradovi. Osinje gnezdo. Dolaziš u leglo nemorala. Pobune protiv Boga. Ne živiš ispravno. I u sledećoj emisiji, dragi prijatelji, ako da Bog, analizirat ćemo šta se dešavalo kad je Pavle došao u Jerusalim, u osinje gnezdo. Tada je Jerusalim bio osinje gnezdo. Ako da Bog, pričat ćemo o tome u sledećoj emisiji. Hvala na pažnji i vidimo se ako da Bog.